Rotaract je za mene jedna velika besplatna škola u kojoj možemo da usavršimo mnoge veštine koje tokom fakulteta nismo stekli i budemo mnogo bolji u svojoj profesiji. Rotaract je jedna velika porodica kroz koju sam upoznala prijatelje za ceo život i preporučujem svima da mu daju šansu i probaju, mnogo će im se svidjeti.